Ovde ovako maca sedi ovaj. Nekada smo ološi i to je bilo tada. Ja sa macom ne pričam. Ti si rekla nama sto puta da smo ološi. Ja i ona ne pričamo, ali je činjenica i to je tačno da ti napadaš iz čista mira. Ja sam bila prisutna kad napadaš i kiju iz čista mira i macu zarad toga što ti znaš da su oni favoriti i to te boli. To je istina. To je istina. Istina. Oni u meni vide konkurenciju, ne ja u njima. Bolje ti je, Miki, čuti. Videli smo sve, znači, kako se ti ponašaš prema prijatelju. Koji te je doveo? Prijatelju koji te je doveo. Pa šta onda drugima treba da uradiš? Pa ćemo zadatak.